les va, ¿cómo está? Mira, te va a hacer que ya veis a ver que vale, fíjate. Fíjate, voy a ir a Mudras. Fíjate, yo me prije si gratuito maso. Evo profesor odgrad, sad ćete. Ko što pokazi vaš kartu, uđe, će morati. Ja sam mislio svoje skuvalo s toga. Svi stika, svi stika, možem proći. Svoj ću, majim čekaj. Jesi, trčaj, gotovo. Zemi. Trebaš ja znak je bilo divonica, sada si sirotak. Gotovo. Tako, ne odeš na dnesu, ne odeš. Da, ej, Trento, ajde 100 kuna da res piće ove vina, ajde 100 kuna, ajde. Ajde. Ajde, res. Ništa. Prvna stvar, poći to. Ne, morat nije svoj to. Ako nije prvi, on je jak. On se njega odreka, pa ga. Ne možeš ti odreći ako ti je svoj ta neka. Prva, brate, joj sestre, ti sam... Žipe baš dobro, samo pa. Je, to je to ne bija. Hvata je prvo. Može prvi red. Evo ga, ne pisao je malo. Gdje je malo? Gdje je malo? To bija. Ovo je što je. Sad idemo ostalo. Mjera je jedan. Drugi se moraš prvo, moramo ti pod jebano. Ljudi, vidite, ovdje mi je, evo, kule, vidite. Vidite, ovo što je već spalo. Ovo je spalo, da. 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 Ovo je sp